Pozdravite Kiki. Pa ne sam ja, brate, gde sam Kiki čovjek. Pozdravite Kiki. Nemo da ga završi u zaštitu. Ako krene da se zeza, gotovo. Ja se samo vratim, daj ti mene napad. Ajde, tako. Ti mene napadi. To je dobro, to je dobro, kakav udarac. Hajmo. Neću, da te ljubim. Dođi ljubim, glavu, dođi ljubim. Dosta. Dobro, sad idemo. Dosta. Si umorila? Gde sam pošla ili sam došla? Nisam se umorila, neću da se povredi niko. Koja je povreda, budala? Udarila sam tu glavu. Malo, ali... A to je monstru.